Mi očekujemo, s obzirom na neke informacije koje imam, očekujemo da u nedelju dobiješ priliku. Utakmicu, derbi si gledao sa klupe, bio si spreman da igraš sigurno. Šta da očekujemo od subote? Pa sigurno nas očekuje teška utakmica. Zbog terena, zbog protivnika je sigurno dobar, ali mislim da nama ništa ne preostaje nego da donesemo tri boda. Jesmo spremni za veliko delo? Jesmo.